Posao lepljenja tapete nije popularan kod mladih, ali ni kod žena. Međutim, Dobrila Mijailović, jedina žena moleri Šapce, iako je u sedmoj deceniji ne odustaje od svog zanata. Odavno je otišla u penziju, ali je klijenti i dalje zovu. Dobrila Mijailović je vešta u postavljanju tapeta. Iako je već u sedmoj deceniji, ne smeta joj rad na merdevinama. Izučila je zanat za frizera, ali se u ovom poslu nije pronašla. Izgleda da su mi makaze suđene. Za frizera makaze, tapete makaze, znači frizera je nisam volela nikako. Zanat je naučila od supruga koji se ovim poslom bavi od početka 70. godina. Boban u šali kaže da je on šegrt, a ona glavni majstor. Oboje tvrde da su mušterije zadovoljne. Nema ni jednog da nije zadovoljno, verujte, to ide od preporuke do preporuke, svi samo zvone telefoni i traže i onda čekamo dok stignu tapete dolaze iz inostranstva. Dobrila ističe da se nekada u Šapcu oko 20 žena bavilo postavljanjem tapeta. Danas je ostala samo ona, a pored rodnog grada radila je dosta i u Beogradu. To je bilo komplet, znači 45. blok, 70. gazela, leva, desna strana, ceo Novi Beograd, komplet smo radili. Radili smo i Beograd na vodi sad kad su počeli. Posao nije težak, može dobro da se zaradi. Mladi nisu zainteresovani, a Dobrila je spremna da podeli dugogodišnje iskustvo. Kod ovog zanata, ko savlada, nije ništa teško, ko hoće da nauči. Znači, najteže je postaviti prvu traku. Kad se postavi prva ta traka, onda idu sve jedna za drugom, što suje se, znači uklapa se i to je. To nema ništa posebno teško. Za pet decenija kroz njene ruke je prošlo na hiljade kilometara tapeta. Dok je zdravlje bude služilo, radit će posao koji voli, jer je opušta i relaksira. Novica Kojić, Televizija Pink.